Možete li mi reći što bliže? Ja ću vam reći. Moja žena i ja smo sinoć bili u pozorištu. Kada smo se vratili poslije 11, prošli smo kroz ovu sobu. Naša spavaća soba je gore, kao što sam već rekao. I nismo primetili ništa naročito. Međutim, jutros kad sam se probudio, zatekao sam ovaj stočić, koji je inače zaključan, otvoren. I u njemu je bilo sve ispreturano, kao što vidite. Da. Inače, ništa drugo, samo to? Da, samo to. Dozvolite, a ko je prvi opazio? Ja se najranije budim u ovoj kući, znate, ja radim na građevini, ustajem ujutro rano, izlazim i prošao sam ovuda, slučajno mi je to zapalo za oči, probudio sam suprugu, ona je odmah telefonirala na policiju. Da. Pa, fioka je očigledno nasilno otvorena. Znate li mi reći šta je ukradeno? Ja tu držim svoj mali nakit, toaletne sitnice, nešto ručnog novca i sve je tu. Obijena je samo ona mala kaseta u kojoj držim svoja pisma. Bilo je tu intimnih, devojačkih pisama. Znači, dakle, da koristoljublje nije posredi. Utoliko pre ne bih mogao reći da je provalnik došao s polja. A imate li mlađih u kući? Da, imamo devojku, ali u nju ne sumnjam. A možete li mi reći, da li je osim izvesnih pisama... Bože moj, meni su sva pisma podjednako važna. A među njima je bilo i intimnih, devojačkih. Ako je po volji, ja mogu pokrenuti zvaničnu istragu, ali ako dozvolite, ja smatram da je bolje stvari ne davati širi značaj nego što je ima. Ovo obijanje nije iz koristoljublja. Provalnik nije došao s polja, on je u kući. Ja mislim da u dalje konstatacije ne bi valjalo ulaziti. Gospođo, gospodine. Konstatovano je da je kradljivac u kući. Da, čuo sam. Gospodine, nadzornik građevine. Aljoša, neka uđe. Šta je Aljoša? Je tamo sve u redu? Da, gospodin inženjer. Da li ste pojačili broj na zemljenim radovima? Gospodin inženjer, čekao sam vas. Mislim, vi doći ćete ujutro kao obično, vi niste došli. Jesam li vam potreban? Gospodin, ja vam blagadaran, beskonječno blagadaran. Vi bili moj otjec, dobri, velikadušni otjec. Pre 3 godina vi primili mnje službu. Aljoša, ja sam sa vama zadovoljan, vi ste dobar radnik. I svršena stvar. Ne bih hteo vas uvriditi, to ne bih hteo. Ne bih hteo vas uvriditi. O čemu se radi, Aljoša? Je vam težak posao? Nijet. A o čemu se radi? Došao sam vam blagadariti za sve što ste učinili za mene i zamoliti vas što biste vi primili moj otkaz. Otkaz? Ste našli bolji posao? Nijet. Moram vam kazati, ne mogu od vas kriti. Da? Vi znajete moju Litačku. Vašu gospođu? Da. Da, sjećam se. Prijatna i lepa žena. Nje ostavila. Napustila vas? Da. Bio je tu jedan pevač operski, Pjerkovski. Ros? Paljak. Tu ga stavala. Ona pa šla. Sjedite, Aljoša. Sjedite. Samo, ja ne razumijem zašto radi toga dajete otkaz. Hoćete da putujete za njom? A nije to. Ja njega ću kvariti joj sreću. Ona tamo srećna sa njim. Zašto kvariti joj sreću? Da. Mislite da je srećna? Da, ona meni piše da ona srećna. Ja hoću njoj pomoći. Novčano? A nije to, nije. Ima. Dozvolite vam pročitam pismo koje sam od nje dobio. Dakle vam piše? Iz Berlina. On tamo ima angažman. Miljenki moji,
Простите, tu нежность. Да, читайте все. Мне здесь очень хорошо, я совсем счастлива. Счастлива, то есть сречна. Дорогой мой Андрюша каждым днем больше меня любит. Он je svaki dan sve više voli. Он очень ласковый ко мне, смотрит на меня, как на образ. Чувак, как икон. Я счастливая, я счастливейшая женщина на свете. Она najsrećnija žena na svijetu. Moje šťastie, jedno obstajateljstvo trjevožit. Čekajte, to ne razumijem. Kaže, njenoj sreći samo jedno smeta. Ja znaju što ti sve vrijeme думаешь обо мне. Zna da ja stalno mislim na nju. Если bi ti ne думал обо мне, moje šťastie bilo bi dvoje bolje. Da, razumijem. Ukoliko vi na nju ne bi mislili, ona bi bila 2 put srećnija. Do groba ljubišće ti bija litočka. Dobro, i što u stvari hoće ta žena koja vas tako voli do groba? Ne hoće da ja ne mislim na nju. Pa to možete učiniti. Napišite da nećete više misliti na nju. Ne mogu. Ja moram misliti na nju. Ja hoću da ona bude najsrećnija žena na svijetu. Kako to mislite da učinite najsrećnije? Ja nju ljublju. Ja moram misliti na nju. Mrtav neće misliti. Kako mrtav? Ja napisao. Šta ste napisali? Kada primiš ovo pismo, mene će pokrivati talase Dunava i tada ja neću misliti na tebi. Šta tu govorite, čoveče? Kakvi talasi? Kakav Dunav? Tu je ugovor sa Ciljarom. Potpisan. Takse i... Aljoša, zadržite te papire, čoveče. Pa ne ide se tako u smrt kao što vi zamišljate. Zar za ljubav žene koja vas je izneverila, koja vas je napustila ići u smrt? Ne, Aljoša. Baš tada valja živjeti. Ne smete biti tako slabi, Aljoša. 4 mjeseca rada na građevini izmorili su vam živce. Tu je sigurno i nostalgija za rodnim krajem. Sve je to razumljivo, sve ja to razumem, sve se to da preboleti. Aljoša, čovjek se predaje ženskim čudima, to je tako. I to će uvijek biti tako. Svi smo mi slabi, ali ne dotle da tim čudima žrtvujemo svoju sudbinu. Ne. Ajde. Aljoša, provedite se negdje. Evo 500 dinara. Molim vas, Aljoša, primite to kao honorar za vaš prekovremeni rad. Molim vas, idite, provedite se, idite u Rusku liru, idite u Kazbek, idite u neke od tih vaših restorana, ne znam kako se zovu. Srećete tamo prijatelja, čućete balalajke, čućete pesmu rodnog kraja i verujte, Aljoša, možda ćete i zaplakati. Djed. Boga mu, vi sa severa ste nekako mekani. I ako vas ne greje sunce, duša mi je otvorenija, duša mi je toplija. Mi smo ovdje nekako trezveni i izgleda mi otpornije. Ajde, bar me danas poslušajte. Aljoša, a sutra, ako ne budete promenili svoju odluku, ako ostanete u tom raspoloženju, vaša sudbina će biti jača od vas i ja vam tu neće moći pomoći. Ajde. Ajde, idite, odmorite se, razvedrite se. Čekajte, ne možete čekati. Pa kakav je to kaput? Vidite kako ste iscepani i prljavi, molim vas. Pa zar nemate bolji kaput? Sad čekajte me, Aljoša. Boga radi, gospodin inženjer, pa sve važe, i kaput i kožulja i Boga radi, gospodin inženjer. Molim vas, ostavite to, skinite. Boga radi, gospodin. Aljoša, molim vas, upucite ovaj kaput. Tako, idite, razvedrite se, Aljoša. Eto, tako. Uzmite ovaj novac, ste uzeli, jeste. Aljoša, vidjet ćete, sutra kad se sretnemo, kako ćete sve gledati drugčim očima. Ajde. Boga radi. Zbogom, Aljoša.
Izvinite li, slobodno? Uđite, Mladić. Uđite. Izgleda da baš nisam u podešan čas došao. Ne kažem da ste u najsrećnijem trenutku došli, ali ne maraj. Za svoga mladog prijatelja uvek će imati dovoljno vremena i raspoloženja. Izvolite, sedite. Izvinite, meni je jako neprijatno ako dopustite, gospodine. Sedite. Mladiću, ostanite. Vrlo je dobro što ste baš sad došli. Znate, vi ste mene zatekli u jednom trenutku uzbuđenja, ali meni je u ovom trenutku potreban prijatelj. Ja bih se radovao, gospodine, kad bih vam mogao biti od koristi. Mladiću, moja žena me vara. Ja ne znam zašto to vama govorim, ali eto, vi ste prvi naišli i ja jednostavno imam potrebu od jutros da to sve nekom glasno kažem, ono što me muči. Ne žalite što ste mi poverili. Uveravam vas, prijatelju ste poverili. Ja bih bio srećan kad bih vas mogao utešiti bar. Svaka uteha je u ovom trenutku iluzorna. Znate, liči na izjavu saučešća. Gospodine Mariću, možda sve to i nije tako. Možda su vam samo zli ljudi došapnuli neke ružne stvari. Ali ja sam preko tih šaputanja prelazio. I vidite ova pisma? To su pisma njenog ljubavnika. Ime zavodnika je tu, u mojim rukama. Tu. Ali ja nemam smelosti. Nemam hrabrosti da zavirim. Bojim se, obistinile bi se sve one grozne slutnje. A to bi bilo užasno, to bi bilo grozno. Dovoljno je već strašno što znam da me vara. Ali mučilo bi me. Mučit će me kroz ceo život. Zašto? Da do dna ne popijem čašu gorčine koja mi je namenjena. On je. Znao sam, slutio sam. On je, znao sam, slutio sam. Ali umirite se, gospodine. Sve te stvari u prvom trenutku izgledaju mnogo strašnije. To... Moj drug iz detinjstva, moj školski prijatelj, moj ortak iz preduzeća, moj nerazdvojni prijatelj. Gospodin Novaković... On! A šta sad mislite učiniti? Oterati ženu? Ne. Posvetiti se zavodniku? Ne. Ali šta, Mladiću, šta? Da bih donao odluku, ja to moram preboleti. Pa ipak sam me tu ženu voleo. Ja to moram preboleti. Ja vas potpuno razumem, prijatelju, ali ne pripada meni i nisam kadar ja savjetovati vas. Ali ipak, što ne biste otputovali negde na dan, dva? Otputovati? Da, to nije loš prijedlog. Tačno, otputovat ću. Pa da, na 2-3 dana. Tako je, na neodređeno vreme, u nepoznatom pravcu, da se osam, da prebolim, da to sve zaboravim. Vrlo dobro, Mladiću, vrlo dobar predlog. I još nešto, molio bih vas za jednu uslugu. Moment. Mladiću, vidite, ovo je rukopis na kome ja radim već 7 godina. Rukopis iz oblasti hidrografije. Ja sam uveren da će učiniti veliki utisak u naučnom svetu. Mladiću, ja želim da ga vama poverim na čuvanje. Gospodine Mariću. Vi mu znate vrednost, pa ćete ga znati i čuvati. Uveravam vas, gospodine. Čuvat ću ga kao oči u glavi. Zbogom. Hvala vam. A sad, zbogom, Mladiću. Zbogom, gospodine. Gospodin Novaković. On? Ja sam rekla da vi ne možete. Neka uđe. Uvedite ga.
Dobar dan. Bio sam na građevini pa vidim nemate. Rekoh da nisi što bolestan te dođu da te obiđem. Nisi ti bio na građevini. Niti si pomislio da sam ja bolestan. Nego te moja žena izvesno poslala ovamo da izvidiš situaciju. Molim, ja ne shvatam šta to znači. To znači da si ti nitkov. Ja ne dozvoljavam da tako razgovaraš sa mnom. Upravo si. I ja uviđam da ne bi trebalo s tobom tako da razgovaram. Treba da se uzdržavam, ali progovorit ćemo već. Dajem ti reč. Dobro, Pavle. Dobro. Porazgovarajmo otvoreno o toj stvari. Ako ti misliš da je to otvoren razgovor, što ćeš mi učiniti priznanje, varaš se. Meni tvoje priznanje uopšte nije potrebno. Ja tebe u potpunosti razumem, Pavle. Ti si uređen, povređeno ti je samoljublje. Čas! Samoljublje. Pa nekaj samoljublje. Ali otkud tebi pravo da mi ga razaraš? Pobogu, Pavle, zar ti stvarno nisi u stanju da trezvenije gledaš u život? Pa to je život. Ti si se sad predao poslovima. Odlaziš ranom zorom na građevinu, ručaš s nogu, s večeri se vraćaš kući mrtav, umoran. Pa i takav sav se posvećuješ knjigama i nekakvom naučnom radu. Nisi kadar da ženi uputiš par ljubaznih reči. Žena, međutim, mlada, voli život, zahteva ljubaznost, usrdnost. Ja sam slučajno imao slobodnog vremena i možda našao načina kako da je ukažem na tu pažnju. I dovoljno podlosti da zaboraviš na sve obzire. Ja stvarno tebe ne razumem. Pa zar ne shvataš da život se mora primiti ponekad onakav kakav jeste? Napolje. Divljaštvo, zar ne? Marš napolje. Balkanski primitivizam. Pavle, htjela bi da se objasnim s tobom. Žalim. Ali ja za to sada nema vremena. Ja ovoga časa putujem. Znači li to da... To znači da ja putujem. Pavle. Lepa je mamina bubika. Lepa, dobra bubika. Malo moje. Ajde, bubika, ajde. Hop. Opet si mi nešto umoren. Opet neki oblačak. Neću nikakav oblačak, hoću da mi je sve vedro. U srećnom braku uvek je sve vedro. Šta hoćeš da kažeš da naš brak nije srećan? Ne. Pa onda razvedri se. Sitnica stvarno nije vredno pomena. Znači, ipak ima nešto. Hajde, hoću da čujem brzo. Vidiš ovaj monogram? Tvoje prezime iz prvog braka. Već 2,5 godine kako smo se uzeli, a ti tragovi si još uvek vuku po kući. Ali za Boga, Milane. Ja znam da je to glupo, da je detinjasto, ali shvatit ćeš. Neprijatno je podsjećati me svako jutro na prvog muža. Ana, pa Milane, ništa lakše. Meni samo jednostavno to nikad nije palo na pamet. Ana, molim vas, u buduće nećete stavljati ove kašičice, donećete one posrebljene iz malog kredenca. Molim. Eto, jel tako? Bože, kako si ti osjećajna i pažljiva. Hvala ti.
Pa ja to ne činim zato da bih te ubedila u svoju ljubav. Ja jednostavno tako moram da činim. Ja osjećam da tako moram da činim. Zbogom, Mila. Joj, kako sam ja detinjasta. Znaš šta mi je sad palo na pamet? Kako bi bilo divno da se nisi primio državne službe. Pa da pripadaš samo meni po ceo dan i ja samo tebi. Detinjasto, zar ne? Da li godi ta tvoja detinjarija? Zbogom, Zlato. Još nešto. Do posla putuj koliko hoćeš. Putuj do onda i po sata. Ali na podne obećaj mi da ćeš brzo doći kući. Razume se, Zlato. Zbogom. Ana, čašu vode. Molim. Hvala. Gdje je gospođa? Ona se oblači. Oblači. Pa zar je njoj u ovakvim trenucima do oblačenja? Brzo će ona biti gotova. Brzo? Ajde, Boga, ti ženske se nikad ne oblače brzo. Ne, Ana, čekajte. Recite mi, je li gospođa onako od jutros uzbuđena? Kako uzbuđena? Kako? Pa znate valjda šta to znači uzbuđena žena? Ne, gospođa je sasvim kao obično raspoložena. Dobro, idite, čekajte. Zovite i recite stvar je vrlo hitna. Ajde, idite, zovi. I ne mora sva dugmeta da zakopča, kažite. Ajde. Čekaj, idem ja, zvaću je ja. O, rođače. Šta je za Boga? Da se nije desilo što god. Što ste tako uzbuđeni? Razume se da sam uzbuđen. Bićete i vi uzbuđeni kad čujete. Što, da nije kogo teško bolestan? Ma ajte, molim vas, kome je u ovakvim prilikama do toga da bude bolestan? Ili, ne daj Bože, mrtav? Mrtav? Dobro bi bilo, ali stvar jeste u tome što nije mrtav. Ali ko za Boga? O kome govorite? Patite li vi od srca? Pa naravno. Pa, eto vidite. Zato moram stvar da vam saopštim pažljivo i izdaleka. Dobro, samo govorite već jednom. Recite mi, gospođo, sećate li se vi svoga devojaštva? Kako je to sad pitanje? Vi ste naravno, pre nego što ste postali žena, bili devojka. Gospodine. Znam. Hoćete da kažete da se to samo po sebi razume, ali ja hoću da konstatujem. Vi ste udajom prestali biti devojka. Gospodine, ako je ovo neka šala, to je vrlo neukusna šala i ja... Vi ste se udali. Lepo. Šta je onda bilo? Ostala sam udovica. Tu sam vas, vidite, čekao. Taj vaš podatak nije tačan. Kako nije tačan? Da vidimo najpre na osnovu čega vi tvrdite da ste udovica. Vaš muž jednoga dana naljutio se na vas, napustio je kuću i otišao je ne zna gde i ne zna kad će se vratiti. Takav ste iskaz dali pred istražnim organom. Da, tako je. I on je otišao. Upravo nestao je. Sutradan kraj Dunava nađeno je njegovo odelo, u kaputu su nađeni njegovi dokumenti i mi smo ga svečano sahranili. Ali za Boga, zašto mi pričate te stvari 1000 puta pričane i prepričavane? Molim, pređimo preko toga, ali ima jedna stvar preko koje ne možemo preći. Šta ste vi uradili kad ste ostali udovice? Udala sam se. Pa eto vidite. To je ono što ste pogrešili. Niste se trebali udavati. Izvinite, gospodine, ali to je moja privatna stvar. I ja ne dozvoljavam da iko ulazi u ocenu. Ipak pogrešili ste. Eto, znam jedan slučaj sa izvesnom Savetom Tomić. To je jedna poštena i ovako siromašna žena. Radi tako po kućama, izdržava se. Ma, ostavite se vi, Savete Tomić. Upadate mi u kuću kao smušen. Govorite u zagonetkama, tajanstveno. Uzbuđujete me i sad nekakva, je li, Saveta Tomić? Ta Saveta Tomić izgubila je muža u ratu.
Poginuo je tamo, sahranili ga na frontu. Dobila je ona i zvanično izvešće da je on poginuo i prema tome postala je udovica. I kao takva, kao autentična udovica, ona se preudala za nekog tamo konduktera. Lepo je ona živjela i sa ovim drugim mužem. Ali jednog dana, posle 3 godine, pojavi se njen prvi muž, živ iz ropstva. I naravno, drugi brak je odmah pao. I ona je morala da se vrati prvom mužu. Gospodine, da li ja vas razumem? Uzmite malo vode, uzmite. Govorite. Tako vam jedinog Boga govorite. Video sam ga. Koga? Vašeg prvog muža. Ne, to je nemoguće. Vi ste došli da me mučite. Ko vas je poslao? Ali ja sam ga video. Poznajete li vi njega uopšte? Pa kako da ga ne poznajem, ostao sam mu dužan 10.000 dinara, Bog da ga prosti. To je nemoguće. To je vaš bolesni mozak. Ja ću da poludim. Ne, nemojte, molim vas, taman posla, do ovog časa ne smete. Gospodine, ako ste vi nešto prevideli ili ako je ovo šala, ja vas najlepše molim da ne pravim lažnu uzbunu. Mislite da meni bilo prijatno što sam ga video? Ristić, trgovac, to je tako čovjek ispred svoje radnje. Pokojnik mu prišao, rukovali su se i kad su se razišli. Ja priđem i kažem, izvinite gospodine Ristiću, a ko je ovaj gospodin što ste malo čas razgovarali? Kaže, to je čovjek kome sam bio na pogrebu. Ma nemojte, molim vas, on. Halo, molim vas, gospodine Novaković. Kako još nije došao? Nema ga. Gospodine, dragi rođače, ja ću vas najlepše moliti da odete lično tamo, Ministarstvo građevina, to nije daleko. Molim vas, pronađite ga, on mora da je već došao, pronađite me, kažete kada ostavi sve Da, dobro da pođe, da hita, da, evo da kazat ću. Šta mi radi moja bubika? Bubica. Mile moja, ja sam tako nesrećna. Tako sam strašno nesrećna. Zašto, bubica? Zašto, grliću moju? Nećeš verovati kad ti budem rekla. Dakle, reci mi šta je? Zamisli, moj prvi muž, koji izvršio samoubistvo davljenjem, pojavio se. Živ je. Pa kako? Kako živ? Nešto, pa to je nemoguće. Ti, draga moja, imaš malu groznicu. Evo, imaš i temperaturu. To se tebi samo pričinjava u mašti, u groznici. Znala sam da mi nećeš verovati. To i nije za verovanje. Ali ipak, jao, to je mene tako strašno uzbudilo. Umiri se, bubice. Umiri se. To ne može biti istina. Istina je! Za Boga, njegov leš je nađen, utvrđen je identitet. 3 godine se nije pojavljivao. To je bio najveći dokaz. Ti bi odista bila u teškom položaju kad bi sve to bila istina. Ja bih mu se morala vratiti. A ja sam tek sada u ovom novom životu spoznala šta je to bračna sreća. Pa zar sada se vratim u bračno ropstvo? Mile, ja bih i tebe izgubila. Bude hrabra, Bubi. Naći će se izlaz iz svega toga. Treba se posavjetovati s kim. Kim ću se, vraga, posavjetovati kada već pola sata zvonim i tražim muža po kancelariji? Otišao je Bog da pita kada još nije stigao. On u ovo doba pred odlazak u kancelariju uvek svrati kod Lidočke na kafu. To tako biva sve od kako se Lidočka vratila iz Berlina. A bavili se dugo tamo? Dok ne posrče kafu. Ko će to dočekati? Ja moram što pre s njim govoriti. Madame Salev, susjedka Lidočkina, na istom je spratu ima telefon. Ako želiš, ja bih je mogao okrenuti. Ne, nikako ga ne želim uznemiravati. Pa on ne sme ni slutiti da ja to znam. U tome i leži harmonija našeg braka. Što jedno drugo ne uznemiravamo. Najbolje nemoj misliti na to. Evo, ja ću ti skrenuti misli.
na sasvim druge stvari. Draga moja golubića, ostao sam sasvim bez troška. Kroz 2-3 dana imam neka primanja, ali dotle bi li mi mogla pozajmiti tako kod 200 dinara? Ti si tako često u novčanim neprilikama. Pa otimam se koliko mogu, ali život je tako komplikovan. Nema ga. Eto ti, nema ga. Dakle, kao što vam rekao gospodine, moj muž, ako bi došao, on ne bi mogao da vas primi, ima izvesnih briga. Uostalom, najbolje bi bilo da ga po vašem poslu potražite u kancelariji, on nerado prima kod kuće. Tako ću učiniti, gospođo. Izvinite, zbogom. Dakle, nema ga. Sad idemo otud. Halo, Milane. O, Milane. Dobro je da si stigao. Da li si čuo što god? Kako nisi ništa čuo? Milane, molim te, pohitaj odmah kući. Stvar je vrlo hitna i vrlo ozbiljna. Nemoj ni sedati, molim te. Ja ću izludeti čekajući te. Požuri. Evo ga, dolazi. Dobar dan, želim. Kucao sam 2 put. Gospođa Rina, moja ćerka bi željela da sa vama pogleda materijal za venčanu haljinu. Znate, ona toliko veruje u vaš ukus. Da, samo danas nikako imam preča posla. U stvari, imam izvesnih briga koje se tiču i vas. Mene? Pa kako? Vi niste ništa čuli? Ne znam šta bih imao čuti. Pa kako, gospodine Anto, niko ništa nije čuo osim vas? A ja nisam čuo. Ja sam video. Šta si ti kog đavola video? Sidi, molim te, Spaso, jer stvar moram da ti saopštim pažljivo izdaleka. Gospodin je preskrajan, ja ću vam reći. Čovek za koga svi znamo da je umro, da je pokojnik, koga smo sahranili, živ je. Ko to? Onaj čiju si kuću na Terazijama i sve ostalo imanje ti nasledio. Majte, molim vas, ako ješ, tako da smo deca. Otkud to može biti? Ni ja ne mogu da verujem. I ko je, molim vas, to izmislio? Meni je naš rođak, gospodin Anta, doneo vest. Ti? Pa, video sam ga svojim rođenim očima. Koga? Pokojnog Pavla Marića. Ama koga Pavla Marića? Pa onoga čiji si ti naslednik. Ma ostavi se ti tog nasledstva, znaš, nego kaži ti meni. Uostalom, nema šta da mi kažeš i nema šta da te pitam. Ali video sam ga! Opet on. Možete misliti kako je meni bilo kad mi je saopštio. Ajde da je rekao, ugasilo se sunce, primam, jel? Sve što svetli mora se jednog dana ugasiti. Da je rekao da je Dunav promenio svoj tok i da teče uzvodno, primam. Primam da je vlada raspisala slobodne izbore, sva čuda na ovom svetu primam. Ali da je čovjek koga smo mi pre 3 godine sahranili, živ, to ne mogu da primim. I da te čovjek pita, šta si kog đavola imao da dođeš ovdje i da to saopštiš? Mogu misliti kako mi je bilo kada ste to čuli. Pa možeš misliti kako je tek meni bilo kad sam ga video. Poduhvati me neka jeza, u leđima i sam počnem da dršćem. Šta ti imaš kog đavola da dršćeš? Pa kako šta? A onih 10.000 dinara? Pa ti si se na sudu zakleo da si tu sumu vratio. Pa jesam, zakleo sam se, ali on tada nije bio živ, a sad je živ. A, to tebe žulj, jel? Pa to? Ovo je krivični zakonik. Znaš, ja to uvek nosim sa sobom kao priručnik. To su tako reći pravila za život. Dakle, evo paragraf 144, krivokletstvo. Godinu dana robije i godinu dana gubitka građanske časti, može i više, ali na godinu dana možeš svakako da računaš. Da. A ko to? Pa ti. A zašto ja? Za krivokletstvo. Ma kako ti to meni robija? Taman posla. I gubitak građanske časti. A dobro, zato i ne marim. Danas se može lepo živjeti i bez građanske časti, ali robija, gospodine. Uostalom, ja bih trebalo da budem taj koji te tuži. Jer ti si u stvari meni zajao tih 10.000 dinara. Gle, sad! Meni? Da. Kada je kreditor izvršio samoubistvo, obrazovana je masa. I ti si dugovao masi. A ta masa je pripadala meni, kao srodniku najbliže.
A zašto gospodin ne bi pogledao u ta svoja upustva za život, pa i sebi da odmeri koju godinu? Ja nisam nikome zajeo 10.000 dinara. Pa nisi, Spasoje, to je za tebe sitnica. Nisi, ali trospratna kuća na Terazijama, pa veliki plac kod željezničke stanice, 2 dućana u Kralja Petra ulici, pa to je već nešto. Šta hoćeš time da kažeš? 3 krivokletstva, 7 lažnih uverenja, 4 advokata i op, nasledstvo. Nego pogledaj ti upustva i šta tamo piše za tvoj slučaj. To si sad rekao. I nikad više. Za Boga, ljudi Božji. Pa ti znaš. Sad na putu ovamo sreo sam gospodina Tadića, veli, video ga je, razgovarao je sa njim. Sve dotad sanjao, nisam, zašto me zoveš? I ja sam ga video. Baš vidjeli? Kao što vas gledam. Molim vas, šta je ovo? Šta je ovo? Je li ovo posmrtna lista ili nije? Parcela 17, grod 39. Je lepo i pošteno ležao tamo 3 godine i otkud sad odjedanput živ. I kako to može da bude? Ja mislim da u zapadnim uređenim zemljama postoji zakon po kome ko je mrtav, taj je mrtav! Međutim, ovdje kod nas... Spasoje, ne može država nikog naterati da bude mrtav. Pa to znači da ja nisam siguran da će sutra ovdje da se pojavi moja pokojna žena, koja je umrla pre 11 godina. Ali molim vas, nije ovdje reći šta može da bude i šta ne može da bude. On je stigao, doputovao je. A šta ima da doputuje od groblja do ovdje? Pa zar ništa više nisi saznao? Ma jesam, saznao sam. Vele, nije ni bio mrtav. Da, on će sada i to da poriče. Odseo je u Excelsioru. Eto, to je sve što sam saznao. A da, raspitivao se za moju adresu. Veli, posjetit će me. Mene ili moju ženu možda. Mene? Zašto mene? Pa da, pa vi ste mu sad u stvari ponajpreči. Jer vi ste sad u stvari njegova žena. Ja? Milane, je li istina što taj čovjek govori? Milane, ja neću da se rastanemo, Milane. Smiri se, pa ne postoji zakon koji može rastavljati srećne brakove. Šta je ovo? Pa dobro, šta je ovo? Pardon, gospođa. Izvinite, imam ruke. Pa dobro, šta je ovo, ljudi? Ko vam je rekao? Kako ko je rekao? Evo, puni su novine. Novine? Pa da. Šta je ovo, ljudi? Ali su krupni naslovi. Mrtvi se dižu. A kad dođe suđeni dan smrti, mrtvi će se dići iz grobova. U parceli 17, grobnica 39, otvorila se i mrtvac se digao. Mrtvi ustaju, mrtvi govore. Ja ne nalazi da je stvar toliko interesantna da bi je novine morale toliko pažnje posvetiti. Sedim na tramvajskoj stanici, otvorim novine, privučem i pažnju, upadljiv naslov. Mrtvi ustaju, mrtvi govore. Pročitam prve radove, namah me obli znoj. Obli me znoj, ruke počnu da mi se hlade, zamagli mi se pred očima. Da razumijem, zete, šta ima tebi da se magli pred očima? Ne bi sad da pričamo o tome. Na pitanje našeg saradnika, je li sve to bilo prethodno smišljeno, gospodin Marić odlučno odbija da je tu bilo kakve namere. Žena mi je učinila grubu nepravdu i to mi je nanelo težak bol. Jer ja sam, mada i razočaran, tu ženu i u trenutku kada sam zbog nje patio, ipak voleo. Molim te, pređi preko tih banalnosti. Rešio sam da otputujem u Beč, tamo će mi biti najprijatnije jer ja poznajem Beč. I da se posle 2-3 dana vratio, sve bi bilo u redu. Jednoga dana sišao sam u Kertner, uzmem najnoviji broj Beogradskog lista i pročitam puno detalja o svom samoubistvu. Najpre sam se smejao, a zatim mi pade na pamet. Ovo bi mogao biti najsrećniji izlaz iz situacije. Važiti kao mrtav, a biti živ. I on to smatra najsrećnijim izlaskom iz situacije. Budi Bog s nama. Ja ne mogu nikako da se priberem. Pa dobro, koga smo mi sahranili? Odgovara on i na to pitanje. I šta kaže, Boga ti? Mislim da će to biti moj bivši nadzornik, ruski emigrant Aljoša. Rekao mi je čak izrikom da će se u Dunav baciti. Aljoša? I ti si Aljoši položio venac na grob. Sad, dakle, znamo sve. Situacija je, kao što vidite, očajna. Očajna. Mi u ovoj situaciji, u ovoj uzbuđenosti, nismo ni kadri dogledati šta je ovo.
Eto, na primjer, vi bi, gospođo, ostali bez braka. Ne, samo to ne. A zatim, ti bi Spasoje ostao bez imanja. A zatim ti bi dobio godinu dana robije. Opet, pa kadu sam ti da sam na tu stvar osjetljiv? Hteo sam, znaš, samo da ti iznesem sve posljedice. Ali ima jedna koja je gora od svih. To je gospodin Đurić. Šta će reći na to gospodin Đurić, koji je uneo u to sve svoje iskustvo, kapital i znanje? Ja, to je još i najmanje. Najmanje? Jesi li ti čuo za Iliriju AB? Čuo sam. To je, gospodine moj, grupa koja traži koncesiju za isušivanje svih podvodnih terena, svih jezera i svih vodenih taloga u Kraljevini. Ogromno nešto, razumeš li? Tu smo uložili sve što smo imali. Gospodin Novaković je uložio $500.000. Gospodin Protić, moj budući zet, izabran je za tehničkog direktora. I to nije izabran zato što je moj zet, nego zato što je pre 2 godine štampao svoje naučno delo Meliorizacija terizacije. Senzacija! Na osnovu toga, on je izabran za profesora univerziteta. To je jedna naučna revolucija iz oblasti hidrotehnike po novim metodama rada koji su tu iznesene. Ej, Spasoje, kako ti to naučno govoriš? Učio sam, gospodine moji. Učio sam sve to napamet da bih mogao o tome govoriti. Molio sam tata da ne govorimo više o tome. Mislim, govorimo o nečemu drugom. Hteo sam, znaš, samo da mu objasnim. Kako je to vez ima s tobom? Ceo kapital na kome se zasniva ta konzorcija je taj što je generalni direktor gospodin Đurić, brat ministra. A kao kauciju ja sam založio svoju trospratnu kuću na Terazijama. Pa tu kuću dao si kao miraz uz kćer? Da. Ali je privremeno zalažem kao kauciju. I sada molim vas, dolazi tu jedan mrtvac, proguta tu kauciju, proguta preduzeće Iliriju AD, pa može li se to dozvoliti? Može li se to dozvoliti? Zato molim vas, govorimo o tome, a ne o Iliriji. O čemu? Pa za Boga, o pokojniku. Izvolite. On. On? Pa... neka dođe. Da, ali je pitanje kako ćemo se ponašati prema njemu. Pa ponašat ćemo se kao prema pokojniku. Kako to misliš, jel da se prekrstimo kad ga vidimo? Ti možeš i da se prekrstiš, ali što se mene tiče, ja ću smatrati da on ne postoji. Ako me pozdravi, nećemo pozdraviti. Ne mogu se ja zdraviti sa mrtvacima. Ja ne želim da ga vidim. Znači, vi mislite da je najbolje ignorisati ga, potpuno ga ignorisati? Kao da ne postoji. Dobro. Neka uđe. Dobar dan. Dobar dan želim. Čuli smo. Mislio sam, očekivao sam. Šta ste kog đavola očekivali? Niste valjda mislili da ćemo pasti u nesvest kada vas vidimo? To ne, dragi rođače. Ali mislio sam, predusrećete me radošću kojom se u porodici predusreće u tako neobičnim i izuzetnim situacijama, pa pobogu vratio sam se iz mrtvih. To je vaša privatna stvar. Ne samo moja, nego valjda i moje porodice. Eto vi, na primjer, kažu da ste na sudu dokazali da ste moj najbliži rođak. Pa valjda bi se tako blizak rođak morao obradovati. Morao bi. Ne kažem da ne bih morao. Ali ja ne mogu dopustiti da se vi poigravate sa mojim osjećanjima. Čas vam padne na pamet da umrete i ja treba da plačem. A onda vam padne na pamet da oživite i ja treba da se radujem. Da. Pa ova ostala gospoda, moj drug, moj ortak,
Mi smo se, gospodine, rastali još za vašeg života. Da. A gospodin Anta? Rođak moje žene. No, preskočimo njega. Preskočimo mene. Zatim moj mladi prijatelj, gospodin Protić, za koga sam ja imao toliko poverenja, toliko ljubavi, kome sam ja... Dozvolite mi da o tome govorimo nas. Da. A moja supruga? Zar se supruga neće obradovati povratku muža za koga je verovala da je mrtav? Izvolite se, obratite mome suprugu. Gospodine, vaša bivša žena i ja legalno smo venčani i živimo u jednom srećnom braku. Ja ne vidim na osnovu čega vi apostrofirate moju ženu i na osnovu čega joj se obraćate. Na osnovu toga što sam ja živ. To treba, gospodine moj, i dokazati. Istragom je utvrđeno da ste vi izvršili samoubistvo. Prema tome, vi ste pred zakonom mrtvi, a i za sve nas ste mrtvi. Sahranili smo vas i to svečano. Ja sam sa gospođom išao za sandukom, moj zet je održao govor, moja ćerka je 6 nedelja nosila crninu, ja sam vam položio venac na grob. Držali smo vam 40-dnevni pomen. I šta hoćete još? Ništa ja neću. Ja sam samo došao da vam zahvalim za sve pažnje koje ste mi ukazali. Toga radi niste morali ni dolaziti. Pobogu čoveče, zar vi ne vidite da se mojim dolaskom bitno menja situacija? Mislim, o tome bismo mogli da porazgovaramo. Ja ne vidim. A ako vi mislite da je situacija izmenjena, ja ću vam dati prijateljski savjet kako da se iz te izmenjene situacije izvučete. Rado ću ga čuti. Ako vaš dolazak treba da znači pretnju svima nama, moram vam reći da ste u zabludi. Zar vi mislite da je to tako lako porušiti sve što je posle izgrađeno posle vaše smrti? Varate se. Za vas bi najbolje bilo da se vratite tamo odakle ste došli i da se pomirite s tim da ste mrtvi. Da, to bi bio jedan izlaz. Ali postoji i drugi. Koji? Pa, da ostanem ovde, među vama. Pa to nije među nama, nego protiv nas. Gospodo, oprostite na uznemirenju. Ja sam mislio svima vama da učinim ponaosob posetu, ali... Rekli smo, mene ćemo preskočiti. Utoliko bolje što smo se svi našli ovde na okupu. Gospodo, klanjam se. Je li to vaša posljednja reč? Da, moja posljednja reč. Ja sam živ. Ne razumem zašto se od mene krije razlog. Pa ne krije se, dušo, ali taj razlog je takve To mora da je neki vrlo čudan razlog. Zakazati dan venčanja, objaviti ga tako reći celom svetu, štampati pozivnice pa ujedanput obustaviti sve to. To je čitav skandal. Ma naišli smo na neke ozbiljne smetnje, znaš, kojim se nismo nadale i svi smo zabrinuti. I tvoj verenik također. Da, a i taj gospodin verenik. Do pre neki dan dolazio je 2 i 3 puta dnevno. Piljio mi u oči kao mače. Govorio ljubavne reči i u najdivnijim bojama opisivao naš budući bračni život. A od prekjuče smušen, rasejan, ne ume ni da govori. Strpi se samo i sve će biti dobro, sve će biti lepo. I na sve to ti mi dovodiš tetka Agniju. Ma ne dovodim je ja, pobogu. Evo, juče me srala na ulici pa kaže, doći ću da vidim Vukicu, pa ne mogu da je kažem, nemoj da dolaziš, ne trpite Vukica. Ne trpim je, pa to ti je. Prvo, ona je moja sestra. Od tetke do duše, a drugo, to je jedna vrlo bogata usedelica. Pa jesam ja tata kriva što se ona nije udala kad je trebalo? Ma ne, nisi, ali ona je vrlo bogata, znaš. I do duše ona je rekla da će sve svoje imanje da ostavi nekoj humanitarnoj ustanovi. Znaš, sve te matore devojke poluju od nekog humanizma, ali ja mislim da će ona voditi računa i o tebi. Ne trpim je. Hoćeš li mi verovati, tata, da ni o čemu drugom ne razgovara kada joj odem do prvoj bračnoj noći? Samo o tome i pritom se prenemaže i uzdiše. Ne treba je zameriti, znaš. Svako uzdiše za svojim idealima. Pa zar bračna noć ideal? Ideal je, dušo, sve ono što čovjek ne može da postigne. Alo? Ja sam Spaso. Ja, ti si? Ja. Jesi li ga pronašao?
Pa jedva. Pa nije on saradnik nekog lista ili da ima neki svoj list pa da ga lako možeš naći. Nego? Pa on je više onako kao neki leteći novinar, veli da je publicista. Piše onako ispod ruke. Pa takav nam i treba, brate, a znaš li mu bar ime? Znam. Mladen Đaković. Za njega kažu da niko tako oštro i strašno ume da napiše kao on, znaš. I da se onome koga on napadne prevrću i dedine kosti u grobu. Ali mu nisi rekao radi čega ga zovem? Pa Bože, sačuvaj. Pa ti znaš, Spasoje, da sam ja preskočen pa računam šta sad ja tu sam da se poturam pod sekiru. Pa to što si preskočen, znaš, nemoj da računaš mnogo. A ako se srušimo, srušit ćemo se svi zajedno. A tebi jedna godina ne gine. Opet? Pa majko mu kazao sam ti jedan put da se otkači s te godine. Ma ja to onako, znaš, uz reč. Pa nemoj, brate, ni uz reč. Ni uz reč, nemoj da... Alo, Spasoje? Alo? Spasoje! Vukice! Spasoje! Nemoj da je zoveš, hoću s tobom nasamo da porazgovaram. Što ti kog džavola imaš da razgovaraš sam? Evo ti Vukice pa razgovaraj s njom. Radi se o onom odlaganju venčanja. Napolju se to vrlo rđavo tumači. A šta se mene tiče kako se to napolju tumači? Ostavi se tog razgovora, molim te, evo ti razgovaraj sa njom. Vukice! Evo. Ljubim ruke, teto. Mila moja lepoto, evo ovo je za tebe. Jo, hvala, teto, niste trebali. Da li si već sita radosti, a? Krasan buket, teto. Sama sam ga birala kod cvećara. Htjela sam da liči na jedan buket koji je meni tako draga uspomena. Iz mladosti svakojako. Da, iz ranijih dana. Dobila sam jedan isti takav buket na kome je bila vizit karta otvoreno plave boje na koje je pisalo cveću, cveće. A šta je pisalo s druge strane te vizit karte? Samo ime. Sima Tešić, artilerijski kapetan. To mora da je jako draga uspomena. Da, sasušene drške iz tog buketa još čuvam. A čime ste vi, teto, nagradili darodavca buketa i za tu pažnju? Bože, čime bi mogla da ga nagradim? Pa morali ste ga tek nečim nagraditi, priznajte, teto. Bože moj, nagradila sam ga jednim ljupkim osmehom. Čime bi drugim devojka mogla da nagradi kavaljera? Da. Vidi šta sam kupila. Ti se dopada, kako mi stoji? Kao saliveno. Stvarno. Mila, da li si se već odlučila kakvu ćeš venčanu haljinu da napraviš? Nisam, ali o tome neću ni da mislim, pošto je svadba odložena. Ju, kako odložena? Valjda je momentalno odložena, ali će ipak biti, zar ne, Spasoje? Pa momentalno, naravno. Da, znala sam. Toliko puta sam ti kazala da dođeš kod mene. Imam preko 30 mustri materijala za venčane haljine. Pobogu, tetka, pa šta će vam tolike mustre? Volela sam da pravim zbirku, birala sam. Ima u tome draži. Naprimjer, ja uđem u radnju, ošacujem najstarijeg pomoćnika, priđem, kažem, pardon, da li biste bili ljubazni da mi pokažete materijale za venčane haljine? A pomoćnik me služi sa zadovoljstvom, jer misli da sam ja srećna mladica. To traje čitavih pola sata, a meni i to dosta. Ma dosta, Boga ti dosta! Vukica, znaš šta, mislila sam da ne treba da obučeš onu pidžamu od čiste svile, bele boje za prvu bračnu noć. Ja mislim da treba da obučeš košulju otvoreno plave boje, ha? Eto, kažem ja. Šta to? Koje je doba, njega nema. Moj verenik neće ni doći. Ma strpi se malo, doći će, budi strpljiva. Da, slatko nestrpljenje. Vi ste taj novinar. Publicista Mladen Đaković. Ja sam mislio da je to isto.
Ne, nije istina. Novinar je vezan za list, za urednika, za izdavača, a ja mogu da pišem kad hoću, za koga hoću, šta hoću. Pišem letke, članke, pamflete, bilo šta, bilo šta. Pa to bi meni u ovom slučaju i trebalo, znate. Izvolite. Kažu da ste vi u polemici kadri, da dokažete da je crno belo, da je belo crno, a? Tačno. Sve se može osporiti, a može se i dokazati. U tome tajna velikih filozofa grčkih, Isokrata, Eshila, Protagore. A njena suština je u tome da svako da u sebi sadrži svoje ne, kao što svako svoje ne sadrži u sebi svako svoje da. A to je moja moć. Pa to, kažu, vi imate, jel? Logika, tačno, to je moja moć. Vidite, Bog ne daje jednom čoveku sve. Recimo, vama je dao novac, a meni je dao logiku. Nije uzeo pa jednome dao i novac i logiku. Ne, nego vama jedno, meni drugo. I rekao je, izvolite, a vi se sada razmenjujete. Da. Nego, da sednemo pa da se dogovorimo, a? Stvar je u ovome. Jedan čovjek je umro pre 3 godine i mi smo ga sahranili. Ja sam mu lično bio na sahrani. Da, Bog da mu dušu prosti. Sad treba i dokazati da je on mrtav. Ništa lakše od toga. Samo mi recite stil. Kojim stilom hoćete da to objavim? Kako stilom? Hoćete li uzvišeni stil tipa iščeznući individuuma iz života zajednice proizilazi iz neminovnosti prirodnih procesa koji imate i tako dalje, ili hoćete da mu ja prosto kažem ovako, ti si brate mrtav? Pa to je malo jednostavnije. Znači, drugim stilom. Znači, ja ću ovako. Evo ovako ćemo reći. Ti si, brate, umro, a da si umro, evo ti dokaz, prvo i prvo, ti nisi živ. Ali on je živ. Ko je živ? Pa taj što je umro. Ja vas ne razumem. Mi smo ga sahranili pre 3 godine, kao što sam vam rekao, ali on se sada javlja kao živ. Jel on postoji? A on kaže da postoji. A pa onda mu se mora verovati. Pa čekajte, ali zar vaša moć logike ne može da dokaže da on ne postoji? Po Einsteinovoj teoriji, sve pojave u prirodi su relativne. Po toj istoj teoriji može se prosto njemu reći da je on samo relativno živ. Da, zar ne bi to moglo po nekoj drugoj teoriji? Taj čovjek vama smeta, jel? Pa... Ne, kazali ste mi, sve sam razumeo. Sve sam razumeo. Shvatio sam, teško je vraćati ono što se nasledi, jel tako? Shvatio sam. Vidite, sad smo načisto. Sad ja vidim celu situaciju kristalno jasno. Ako vi želite, ja ću to pisati. Verujte mi. Samo znate, pisanje će izazvati i odgovor, na što će oni opet odgovoriti, tako ćete vi vrlo brzo dospeti na sud. Ma šta će mi sud? Pa naravno, zato vidite, bolje da vi tu stvar uredite nekako izbjegavajući javnost. Ja, verujte, nemam računa da vam dajem ovaj savjet, jer kada bih pisao, ja bih vam mnogo više naplatio. A ovako, samo za savjet, moram da se zadovoljim sa 1000 dinara. Kako? 1000 dinara za nepisanje? Da, i tu još nije uračunat honorar za ćutanje. Kako ćutanje? Pa, gospodine, šta meni smete sada kada sam, tako reći, ušao u vašu tajnu, da bacim jedan letak tipa mrtvi su ustali iz groba, živi se spremaju da ih ponovo sahrane. Nećete valjda. Pa neću i zato ne tražim više od 1000 dinara. Zadovoljit ću se sa 1000 dinara, što sa onom prvom čine 2000. Kako? 2000 dinara? Pa da, 2 da vome. Ali slušajte me najprije, pa ćete vidjeti da to zaista vredi. Vi ste porodice, je li tako? Da. Sakupite se, dakle, svi i oglasite tu osobu koja je, blagodareći sličnosti sa pokojnikom, je li sličan? Ma ko pljuno. Pa vidite. Dakle, oglasite za ludu,
i uputite ga na posmatranje tog pokojnika i on će biti proglašen za ludaka, jer verujte, kod nas je mnogo lakše proglasiti čoveka ludim nego pametnim. Evo, ja sam vam dokaz. Vi? Ja. Pa ja sam 3 meseca proveo u ludnici. Vi? Da. Pre izbora našli su da sam lud, a posle izbora našli su da sam pametan. Gospodine, stojim vam na usluzi ukoliko vam treba nekakav savet, pamflet, članak i slično. Ne bih vam dalje smetao. Hvala lepo, gospodine. Doviđenja. Mladen Đaković, publicista, na usluzi. Doviđenja. Teto, osobito vam stoji. Stvarno, ukusa u svakoj sitnici mora ti se priznati. I sad ne možete reći da vam nisam sve pokazala. Sve, mila moja, moram ti priznati da ćeš biti retka mladica, tako lepo opremljena. Joj, nemojte mi, molim vas, ni pominjati to venčanje. Da, najbolje ne spominjati ga, najbolje. Spasuje, nisam htjela pred detetom to da ti kažem, ali napolju se čudne stvari šapuću. A znaš li ti, Boga ti, šta se šapuće o tebi? Ju. Ako ti ne znaš, ja znam. I ja nikad nisam došao da ti kažeš šta se šapuće o tebi, pa nemoj ni ti meni kazivati šta se šapuće o meni. Dobro, neću više nikada. Dušo, kad ti bude gotovo ona drap haljina, pozovi me da vidim kako izgleda. Svakako, teto. Pa, ne zameri, Spasoje. Zbogom. Pa zbogom. Pravo kažeš, Jao, i da znaš, tatice, zašto se sve ona raspituje, to je strašno. O, kakvo iznenađenje. Mila moja. Dobro je te si naišao, ja već nemam reči da te branim pred tvojom verenicom. Bože, pa zar sam ja toliko kriv? To nije krivica. To je zločin. Navići verenicu na tople i nežne reči, a onda preći u profesorsku rasejanost, dozvolit ćete da je to težak zločin. Zašto se vi, tata, toliko žalite da me ne možete odbraniti kad vi vrlo dobro znate zašto te stvari tako idu? Znaš šta, idem ja, ti se brani sam. Verenici se najbolje odbrane kad su sami. Rakiju i konjak. Osjetio sam potrebu da pre nego što pristupim izvesnim merama progovorim s vama još jednom otvoreno u 4 oka. Pa ne vidim o čemu bismo imali da razgovaramo. Znate, ja sam hteo da izbignem javni skandal. Pa, kad ste hteli da izbegnete javni skandal, što ste onda uopšte i dolazili? Što niste ostali tamo gde ste bili? Da, to mi je bila namera, ali sam prvo hteo da uredim neke stvari, pa onda da se vratim. Pa šta ima da uređujete stvari? Stvari su već uređene. Da, vi ste ih uredili, to je jasno, ali je potrebno da ih ja sa svoje strane uredim. Hvala. Kažite vi meni, kad smo već ovako u 4 oka, da? Bili ste vi da mi iskreno i otvoreno porazgovaramo? Zašto da ne? Da li biste htjeli da mi otkrijete svoje namere, to jest šta mislite preduzeti? Vidite, nema u mojim namerama ništa što bi se trebalo prekrivati. Tako recimo što se tiče gospodina Milana Novakovića, koji mi je preoteo ženu, i što se tiče moje žene koja me tako duboko uvredila. Tražit ćete razvod braka, to znam. Ne, neću tražiti razvod braka. Ostavit ću to pitanje otvorenim. Ostavit ću ih da žive u braku koji nema zakonske osnove. Ostavit ćete ih da večito strepe za svoj srećni brak?
A zašto bih ja tu nešto kvario? A jel te, šta ćete s onim sa 10.000 dinara? A to je najmanje, tu će stvar tek na kraju reći. Pa da, pa jesi, on u stvari nije oštetio vas, nego mene. Kako vas? Pa ja sam nasljednik te mase. Da. Pa, slušajte, vi ga progonite. Nije u redu da vas toliko ošteti. Dobro. A šta sam ono htio da kažem? Da? A kako mislite da se odnosite prema meni? Slušajte, ta je stvar najčistija i najjasnija. Vi ste me nasledili, pošto je sud bio u zabludi, da sam ja mrtav, pošto sam ja živ, pada samo sobom to nasljeđe, vi ćete se iseliti iz moje kuće, predati mi kao i sva moja imanja. Ma gle, molim te. To razume se ukoliko kod vas naiđem na potrebno razumevanje. Ukoliko ne, optužit ću vas kao lažnog nasljednika. Moj advokat već pribira podatke. Ma znate li vi da sam ja uvažen i važan član društva? Znate li vi da... Pardon. Znate, ja ne mislim da vam uzimam ugled. Ja hoću da vam samo uzmem imanje. Ugled vam ostavljam. Boga vam, jesu li svi pokojnici tako naivni ili ste vi samo neki izuzetak? Pa šta je ugled nego imanje? Da. Sjećam se da ste bili niko i ništa. Pa naravno da sam bio niko i ništa. Da, teško je naći makakav izlaz koji bi za vas bio podesan. Ima ga. I da ste vi kojim slučajem odmah došli k meni. Da bi stvar već odmah, prvog trenutka bila rešena. Radoznao sam, kako? Ja imam jedan plan. Po kome ni vi ni ja ne bismo bili oštećeni. Da ga čujem. Vi pristupite razvodu braka sa svojom bivšom ženom. Ja ću vam dati materijal koji je dovoljan za 3 brakorazvodne parnice. Pa onda? Pa onda, kada se oslobodite braka sa svojom prvom ženom, vi ćete zaprositi moju kćer. I ja ću vam je dati. Zanimljivo. A kao miraz, daću vam celo imanje koje je nekada bilo vaše. Zgodno, da. Da, samo, ja ne razumijem jednu stvar. Čekajte, vi mi nudite ruku vaše kćeri koja je verena. Pa da, pa u tome i baš i možete vidjeti kolika je žrtva koju ja činim. Da. Zamislite, imati za zeta jednog profesora univerziteta, proslavljenog naučnika i sve to žrtvovati. Pa dozvolit ćete, to nije mala stvar. Slušajte, ja mislim da žrtva je mnogo veća. Jer to dvoje ljudi izvesno vezuje ljubav, a vi isto to da razorite. Pa da, i to. Jer kada biste, recimo, vi izgubili svoje imanje koje ste obećali zetu kao miraz, on bi izvesno ostao veran veredbi sa vašom kćerkom. Pa, izvesno, jer on je vrlo česti čovjek. Jedan redak karakter. Verujem. I kada bi tako, recimo, jedan redak karakter, kao što je on, izgubio katedru na univerzitetu i kada bi izgubio ime naučnika, izvesno da bi vaša kćerka ostala verna svoje veredbi. Pa to je sad u pitanju. Pa vidite, onda ste vi u veoma teškom položaju. Jer vam se upravo to može desiti. Ja vas ne razumem. Zar vam vaš zet nikada nije govorio o zločinu koju učinio prema meni? O kakvom zločinu vi govorite? Trebalo je da vas on o tome obavesti, jer vi u ovom trenutku morate da shvatite svu težinu svog položaja. Moga položaja? Što moga položaja? Vidite, kad sam krenuo na put, ja sam tom mladom gospodinu dao u ruke rukopis mog naučnog dela. On je, pošto se uverio da sam ja umro, štampao odmah to moje delo pod svojim imenom. Kako? Zar ono delo? Da, ono delo, na osnovu koga je on dobio katedru na univerzitetu, na osnovu koga je on postao ime u naučnom svetu, na osnovu koga je postao direktor te vaše Ilirije, na osnovu koga je postao vaš zet, na osnovu koga ste mu vi dali toliki miraz. Možete li vi to dokazati? Razume se. Pa, znači, vi ste rešeni? Da, rešen sam. Zbogom. Ljubim ruke, tata. Zdravo, zete.
Bio sam sinoć sa Marićem. I? Čudne stvari mi je kazao, čudne stvari. Izvesno nešto vrlo interesantno sa onog sveta. Ne, nego sa ovoga sveta. On tvrdi da si ti svoj naučni glas i svoj naučni ugled ukrao. Ne razumijem. On kaže da ima i dokaze za to. A dobro, šta je trebalo da radim? Da li da i delo strpam u kovčeg i sahranim s njim? Ti u stvari priznaješ? Tako to biva u životu. Od mrtvog se uzima ono što se može. Neko mu uzme ženu, neko delo, neku kuću i celokupno imanje. Dakle, šta ko stigne? Ma ipak, tu ima razlike. Na osnovu te otimačine ti si postao profesor univerziteta. Na osnovu toga ja sam ti dao kćer i ogromni miraz. Na osnovu toga što ste mu oteli imanje, vi ste postali bogat čovjek. Na osnovu toga što ste bogat čovjek, vi ste tražili i našli zeta, profesora univerziteta. Ti govoriš tako bezobrazno, zaboravljajući potpuno na dužno poštovanje prema ocu svoje verenice. Ma ne zaboravljam ja, tata, na to dužno poštovanje. Ja samo računam ovo jedan poslovni razgovor. Da, poslovni? Poslovni. A Ilirija? Šta je Ilirija? Pa ti si direktor. To preduzeće od svjetskog značaja. Ako izgubiš glas naučnika, ako izgubiš katedru... Ne brinite vi, tata, za to. Da će biti mnogo manja šteta po to preduzeće, no ako vi izgubite kuću koja važi kao kaucija. Jes, bogati. Tako je. Tako je. No ako mi ipak budete zatrebali, ja ću biti u sobi kod svoje verenice, tata. Dobar dan. O, gospodine Đuriću, oprostite. Izvolite u dobar čas. Izvolite, sedite. Izvolite, sedite. Doznao se da čujem, jeste li postigli što? Ništa. Ništa? Ništa, s tim čovjekom se ništa lepim ne može postići. On ne samo da ne pristaje ni na kakav sporazum, nego još proširuje svoje napadačke namere. Preti. To već da meni preti uzeti imanje, to je svima poznato. Ali sad preti mome zetu. Čime preti njemu? Nećete prosto verovati. Taj čovjek tvrdi da je on napisao ono naučno delo i da ga je moj zet štampao pod svojim potpisom. Teška optužba. I to u najgorem momentu. Vidite, stvar Ilirije se u ovom trenutku nalazi pred ministarskim savjetom. I svaki trenutak može doneti koncesiju. A koncesija predstavlja milione. Milione! Milione. Vidite, cela ova stvar ne može se gledati s jednog uskog, ličnog gledišta kao što vi to činite. Ova stvar zahteva da se gleda sa jednog šireg, tako reći, državnog gledišta. Sad vi ne vidite u celoj ovoj pojavi izvestan sistem. Sistem sa rušilačkim tendencijama. Taj čovjek se sakrio u neki tajanstveni kut Evrope, u neku fabriku, veli, a ja kažem u neku internacionalnu razaračku ćeliju. Pa zar vi ne vidite na što on udara? Na sve što je svetinja. Zar vi ne vidite da on hoće da poruši ono na čemu naše društvo počiva? On hoće onom čovjeku da poruši brak. I to je jedan srećan brak. A brak je jedan od prvih osnova našeg društva. I šta dalje? On hoće da preotme imovinu. Privatnu imovinu. To jest moju imovinu. I najzad hoće da unizi, da obori, da zgazi autoritet. A molim vas, u svom rušilačkom besu on hoće da sa visine poruši jednog naučnika. Gospode Bože, pa meni je tek sad prasnulo pred očima. Da, tako treba gledati na ovu stvar. Znate. Kad se tako gleda, onda se da lako sagledati da ova rušilačka pojava u sebi krije jednu opasnost šireg obima. Razume se? I briga koja sad vas tišti ne sme i ne može biti samo vaša briga. To je briga celog društva, to je briga i same države, ako hoćete. Pa hoću, da bome. Ili zakon, molim vas, kadar da sagleda sve ono što se krije u tim rušilačkim pojavama obučenim u forme zakonske. Ne. Ne, molim vas, šta će uraditi zakon? Doći će neko i reći će, ovo je moja greda i ja zahtevam da mi se vrati. Zakon kao zakon nema kud, pa će reći, dobro, greda je tvoja, evo, uzmi je. A šta ako je na toj gredi sazidana kuća?
Zar zato da bi ti dobio jednu gredu treba da se poruši cijela kuća? Pitam ja vas, šta je veće? Kuća ili greda? Kuća, tako je! Sad zamislite Iliriju kao jednu kuću. I sad dođe neko i kaže, ja uzimam svoju gredu, pa srušit će nam se cijela kuća na glavu. Da, molim vas, šefa kabineta gospodina Marković. A vi ste gospodin Markoviću, da? Đurić je ovdje. Da. Ja bih vas molio da... Molim? Hvala. Pobjeda. Ilirija. Da, Ilirija. Da. Ja žurim se. A greda? Biće sve u redu, ja moram pravo do ministarstva. Hoću svojim očima da vidim ministarske potpise. Vi dođite danas popodne kod... Ja već imam plan. Ništa ne brinite. Sve će biti u redu. Doviđenja, gospodine Đuriću. Klanjam se, gospodine Đuriću. Klanjam se. Doviđenja. Doviđenja. Teco. Ilirija. Deco! Ilirija! Klanjam se. A, od gospođe Irine? Da, gospođa me uputila k vama. Sedite, mladiću, sedite. A vi ste, kako mi gospođa Irina piše, pisar kod advokata Petrovića? Da. Tom advokatu se obratio izvesni takozvani Pavle Marić. Da ga zastupa? Da, ja radim po tom predmetu. Recite mi, molim vas, u čemu je stvar? Hoćete digne tužbu? Pa neko digne. Ali zašto protiv mene? Ne samo protiv vas. 4 tužbe. Kako 4 tužbe? Vas tuži što ste lažnim dokazima kod suda prigrabili imanje, traži povraćaj imanja. Gle, molim te, krivično, jel? A ostale 3? Jedno protiv gospodina Milana Novakovića za preljubu i narušavanje braka, 3 protiv profesora univerziteta, gospodina Ljubomira Protića za krađu rukopisa i protiv nekoga Ante Milosavljevića za krivokletstvo. Gle, Boga ti ni njega preskočio. A što sam ono htio da kažem, ma je li to on ozbiljno, ha? Tužbe. Boga me, moj šef kad je razgledao materijal uzviknuo je, poklaću i kao piliće. Koga će da pokolje kao piliće? Pa vas. A je li on već podneo tužbu? Ne, nije. Sad ih radi, pa ću ih onda ja prepisati. Dakle, vi ćete te tužbe pripisivati, a vi možete to prepisivanje da otegnete, jel? Da, ja sam već dao reč gospođi Irini da ću otezati. Verujte mi, mladiću, bit ćemo vam vrlo blagodarni. I gledat ćemo na svaki način da vam se odužimo. Vidite, to bi najbolje učinili, ja sam to već govorio gospođi Irini, kad biste me recimo uzeli u službu u vaše društvo Ilirija. Vi ćete izvesno imati potrebe za više činovnika. Razumije se. A vi od kvalifikacija imate? Da, kako da vam kažem, imam nedovršenu gimnaziju, onda imam trgovačku akademiju nedovršenu, zatim imam nedovršenu srednju tehničku školu i pravni fakultet imam nedovršen. Pa za vas je najbolja kvalifikacija to što vas poznaje gospođa Irina. To je, znate, jedno slučajno poznanstvo. Pa naravno, slučajno. Dakle, mladiću, ja vas primam u službu, samo naravno kad preduzeće počne rad. Da, svakojako. Samo znate, ja imam tako malu platu kod gospodina advokata. A, sad razumem, vi biste htjeli izvesti neku nagradu za uslugu, ja? Bože, sačuvaj, to nikako. Ja to činim čisto iz pažnje i poštovanja prema gospođi Irini. Druga je stvar kad biste mi recimo ponudili kakav mali zajem. To da, to bih primio bez prigovora. Ali nagradu, to bi bila uvreda. A koliku sumu predstavlja ta uvreda? Odnosno, taj zajam. Pa da, to mislim. Znate, ja nikad nemam običaj da tražim više nego što mi odista treba. Meni bi momentalno trebalo, recimo, 500 dinara. Samo molim vas, to ne treba da zna gospođa Rina. A naravno, ono što znamo vi i ja, to ne treba da zna gospođa Rina. Da.
Dakle, ja ću vas redovno izveštavati kako se stvar razvija kod advokata. I otezati stvar, otezati stvar. Otezati. Sluga sam ponizan. Evo me! Ej, nađi li? Pa nađe, da bome da nađo. Vrlo dobro. Gdje nađe? Ne pitaj, muke sam vidio. Obišao sam sve fotografe. I one što slikaju za pasoše preturo po kutijama i... Eto. Vrlo dobro. A usput sam gledao i lokale za kancelarije Ilirije. Pa dobro, zar za mene nema tu posla? Pa nemaš, brate, pare. A zato su potrebne pare, jel? Evo da nisi zajeo onih 10.000 dinara, mogao si za taj novac da kupiš akcije. Pa ne moram ja biti akcionar. Nego? Ponako, neko nameštenje. A ne može se reći da nisam sposoban. Ma sposoban si, brate, sposoban si, ali... Kako da ti kažem, ne možeš ti da budeš nameštenik jednog takvog preduzeća. Zbog čega? Pa zbog krivokletstva. Jes, da, to ti priznajem, da. Ja i ti, Spasoje, nismo za takvo preduzeće. Drugo sam ja! A drugo si ti. Da si ti od onih 10.000 dinara napravio 100.000. A od 100 200? A od 200 400. Drugo je to, i onda si skinem kapu i nikada ne pomenem krivokletstvo. Šta je to krivokletstvo kad ti stojiš na 800.000 dinara kapitala, a? Ceo svet ima da ti skine kapu i niko da ne pomene krivokletstvo. A nisi ti čovek srećne ruke, nisi čovek srećne ruke. Eto ti, sad. Pa po čemu opet nisi? A evo, našao si mi onog publicistu. Pa šta? A uzeo mi je 2.000 dinara prekjuče. A da, čuo sam da i Marić zvao sve novinare kod sebe. A nisi čuo da je zvao i advokat? Šta će mu advokat? Pa podao je tužbu. Tužio je tebe. O, majko mu, baš mi se ne ide u apsu. Pa ni meni se ne ide, prijatelju moj. Šta ti misliš, to je tako, jel? Ove godine u Bled, ove godine u Karlsbad, a ove godine u Aps. Šta ćemo sad? Ima da zapnemo. Ja ću na sebe da preuzmem sud, a ti na sebe preuzmi novine. Trči od redakcije do redakcije, idi od urednika pa do onog što savija novine i kaži im da se malo strpe. I sutra će dobiti ogromnu senzaciju. Ajde, idi, čim nešto saznaš, dođi da mi kažeš. Hoću. Spasoje, ono sa sudom. Ja ću ono da guram i već sam preduzeo određene mere. Dobro, ajde, odo ja. Halo? Halo, vi ste, gospodine Đuriću? Izvinite što vas ustemiravam, ali stvar je veoma hitna. I vi ste čuli. Kažu da njegov advokat sprema tužbu za sud, ali sprema i kampanju preko štampe. Da. Pa zar se tome ne može stati na put? A zar ne bi mogla cenzura da zabrani to pisanje? Pa zašto i postoji cenzura nego da štiti ugled i čast građana, da. Da, kažu, da, učinio sam sve, da. Dostava je već kod policije, jeste, i izabrani su svedoci, da. I sve sam pripremio i pozvao sam gospodina Švarca. Evo gospodina Švarca, da. Dakle, gospodine Đuriću, ili, pa šta nam Bog da. Klanjam se, doviđenja. Pa gde ste, za Boga, gospodine Švarc? Izvinite, nisam znao da je stvar hitna. Pa kako nije hitna, gospodine Švarc? Izvolite, sedite. Blagodarim. Vi imate viziran pasoš za inostranstvo? Da, pa vi ste mi naredili da ga viziram kako bi bio spreman da odmah oputujem čim koncesija bude gotova. Jer imam pri ruci? Pa ja se nikad od pasoša ne odvajam. Taj pasoš ćete mi ustupiti, a sutra ćete otići u policiju i reći da ste pasoš izgubili ili da vam je možda ukraden. Ali kako ja mogu ostati bez pasoša? Rekao sam vam već da ćete sutra dobiti nov pasoš. A hoće li mi ga dati? Hoćete li da vam dam telefonsku vezu sa gospodinom Đurićom? Pa Ne, verujem. Mogu li ići? Trenutak. Možda će vam zatrebati. Ali gospodine, ovo je... To je to, kao što sam vam kazao. Mi smo gotove. Gospodin Švarc, član uprave preduzeća Ilirija, moja sestra Agnija, moja ćerka. Dakle, tako, gospodine Švarc. Hvala. Dozvolite.
Otmen neki čovek. Nije otmen, ženjen je. A, tako. Tatice, ti se nećeš ljutiti ako se mi zadržimo. Ne, ja ovdje i ovako imam posla. Ali molim te, pazi, servis se kupuje samo jedanput u životu. Ja je to kažem. Ajde, i nemojte da žurite zbog mene. Jedan gospodin od policije. Od policije? Neka uđi. Vi ste. Na raspolaganju. Imate li uputstva? Rekli su mi da ćete mi ih vi dati. Da, vrlo dobro. A prati li vas ko? 2 žandarma na ulici su. Nemojte ih ostavljati tamo, to bi palo u oči. Neka uđe ovdje u dvorište, a vi, Sofija, odvedite gospodina u malu sobu i čekajte tamo dok vas ja ne pozovem. Da, onoga za koga ja garantujem, njega nemojte uznemiravati. Molim, gospodine. Izvolite. Sreo sam gospodina Zeta, on je već išao po redakcijama. Ali teško se može uspjeti, te senzacije prve vrste, takva stvar se ne ispušta lako iz ruke. I pisat će? Uspeo sam da odložim na 2-3 dana. Dan, dva, to nam je dovoljno, dan, dva. Da. Kaže mi gospodin Anto da je onaj predao stvar advokatu. No, ja mislim da nas tuži administrativno, a gospodin Anto krivično. A, ne, sve nas tuži podjednako, nema tu razlike. Zašto tuži? Tebe tuži... Da, tebe tuži za ono. I mene tuži za ono. To bi trebalo da znači da i mi uzmemo advokata. Meni je najbolji advokat moja čista savjest. I meni. Ali ipak čista savjest ne zna paragrafe, a paragrafi su vrlo opasna stvar. Bukica je tamo. A ne, otišao je da otvrti tetka Agniju. Sad ću ja. Dobar dan, klanjam se. Dobar dan. Joj, tako me boli glava. Sve nas, gospodo, danas boli glava, ali nema se kud stvari ozbiljna. Marić je stvar predao advokatu i za dan, dva bit ćemo optuženi. Pa ništa, uzet ćemo i mi advokata i branit ćemo se. Branit ćemo se. Lako je vama kazati branit ćemo se, jer najzad šta vi ima da izgubite? Ništa. Kako ništa, molim vas? Pa tako. On vas tuži da ste mu preoteli ženu i ako izgubite parnicu, šta ste izgubili? Ženu. I ništa više. Kako vi to, molim vas, mislite? To jest, pardon, ja mislim da žena nije nikakav materijalni gubitak, a ovdje je u pitanju materijalni gubitak. Pa posle, gubitak žene nije nikakvo krivično delo, to je danas jedan spat. I ništa više. Vi ste uzeli gospođu Rinu u uverenju da Marić nije živ. A ako se njemu dosudi žena, onda znači da je on živ. A ako je on živ, onda ode cela Ilirija i ode vaših 500.000 dinara. Taman posla. Ajte, molim vas. Pa ne daj Bože kad bi se to desilo. Po meni ne bi preostalo ništa drugo do da izvršim samoubistvo. Eto vidite, izvršite vi samoubistvo, izvrši moj zet samoubistvo, izvrši Anta samoubistvo. Pa neću ja. Uostalom, Anta neka i ne izvrši samoubistvo, ali koja mi je vajda od njega? Ne mogu se ja sam boriti, gospodo, moramo se boriti svi zajedno. Pa da bome zajedno. Mi se moramo boriti i to na život i na smrt. Mi moramo biti gotovi za sve, gospodo. Ili ovdje u pitanju naš opstanak. Ne razumijem kako to mislite na sve. Reći ću vam ceo plan. Ceo dan i celu noć sam razmišljao. Tvoj osnovni plan gospodina Đurića, ali ja sam ga samo razradio. Gospodin Đurić se toliko zauzeo za ovu stvar da je preduzeo potrebne mere kod vlasti. Vlasti će nam biti potpuno pri ruci. Vi mislite sudske vlasti, jel? Ne. Pa stvar je u tome da ne dođe do sudske vlasti. Marić je prijavljen policiji kao opasan element.
kao pripadnik razornih organizacija, što ću posvjedočiti ja, vi, gospodine Novakoviću, gospođa Rina, Mojzet i Anta. Šta da posvjedočimo? Sve. Sve što ga može ocrniti. Sve što ga može predstaviti kao rušilački element, kao tuđinskog agenta, kao anarhistu, sve što ga može upropastiti. Razumete? Kako to misliš, i ono što nismo ni čuli ni vidjeli? Upravo to što niste čuli ni vidjeli, to treba da posvjedočite. Da, samo to bi bilo malo, kako da kažem... Recite. Pa, to bi bilo možda nevaljalstvo. Da. Pa nevaljalstvo. Pa da Bog. Pa šta ste vi mislili? Ajde, recite mi vi, gospođa Rina, šta vam je milije? Valjalstvo ili samoubistvo gospodinu Milanovu? Ili vi, gospodinu Novakoviću, recite mi, šta više volite? Valjalstvo ili vaših 500.000 dinara? Ili ti, Anto? Ajde, kaži. Šta više voliš, valjalstvo ili godinu dana robije? Reci. Otkači se, bre, te robije. Odista težak položaj. Pa težak. Razume se da je težak. Nevaljalstvo je sila. Sila! I to sila starija od svakog zakona. Ceo svet se danas klanja nevaljalstvu, samo gospodina Anta Kobajagi. Pa šta ja sad? Nešto mi se tu mnogo mrštiš, znaš? Hteo je da predstavljaš vrlinu u našem društvu, šta li? Evo ga, ovaj ide. Gospodo, opominjem vas, budite spremni na sve. Gospodin Marić. Dobar dan. Ja sam došao po vašem naročitom pozivu. Kako inače nemamo mnogo vremena, preći ćemo odmah na stvar. Izvolite, sedite. Razgovarat ćemo ovako javno. Da. Ja sam ih naročito i pokupio ovde, jer sve što budem govorio bit će u moje i u njihovo ime. Molim. Vi znate da vas policija prati u stopu? Policija? Da. I da se njeni agenti nalaze već ovde, možda pred kućom, ili možda u dvorištu, ili ovde pred vratima. Tako sam znači opasan. Opasniji nego što vi mislite. Jer sve vaše radnje, svi vaši pokreti, sve vaše mahinacije otkrivene su. Da, to je vrlo interesantno. I za policiju je veoma interesantno. Prvo, mislite li vi meni nešto kazati o tim mojim radnjama, o tim mojim mahinacijama? Vi ste, gospodine, agent i eksponent jedne anarhističke organizacije, čiji je cilj rušenje društva, rušenje države i rušenje društvenog poretka. To je sve? Ne, to nije sve. Uverit ćete se da nije sve kad budem otkrio sav materijal. Početak istrage vodi od nekakve krađe pisama u vašoj kući. Ljubavnih pisama? To vi kažete, ali istraga drugačije kaže. To je bila krađa pisama koja vas teško kompromituje i koje iznosi na vidjelo svu vašu razornu akciju. Poslije te krađe, vaš intimni prijatelj u toj akciji, izvesni ruski emigrant Aljoša, izvršio je samoubistvo, a vi ste prebegli preko granice i u emigraciji se krili 3 godine. To su dakle bila politička pisma. Ne politička, nego revolucionarna anarhistička. Da, moglo bi se to i tako reći ako se neverstvo ženino shvati kao anarhija u braku. Policiji je poznata sadržina tih pisama. A što, policija je čitala ta pisma? Nije ih čitala jer je gospođa spalila sva ta pisma u želji da vas spase. Da, i razume se, gospođa će to i posvjedočiti ako ustreba. Pa da bome da će posvjedočiti. Volio bi da mi to ona sama kaže. Ja... Da, razume se, gospođa će to posvjedočiti jer to izvesno odgovara njenom shvatanju morala. Gospodine, ja ne dozvoljavam da vređate moju ženu. Ja vređam svoju ženu, gospođa je samo vaša naložnica. Dok nosi moje ime. Nosila ona i moje ime, imajući uvek u vidu svoje naročito shvatanje morala. Svedočiću. Da, svedočiću. Verujem. A i gospodin će to izvesno posvjedočiti,
Jer njemu je poznata sadržina tih pisama, zar ne? I ne samo to. On će posvjedočiti o anarhističkoj propagandi koju ste vi vodili među radnicima na građevini, o sumnjivim tipovima, o agentima raznih anarhističkih organizacija koje ste vi zapošljavali na građevini da bi im prikrili tragove. I gospodin će čak i to posvjedočiti. I mnogo što više. Razume se da iz reda tih besprekornih svjedoka svakako neće izostati ni vaš poštovani gospodin Zet. Vi ste, polazeći u emigraciju, a da bi uklonili tragove koji vas terete, povjerili ovom mladom čovjeku iznosa rukopise za vas dragocene, kao što ste rekli. Tako je. Eto vidite, pa istina se ne može prikriti. Posle vašeg pogreba, moj zet je uzeo da razgleda te rukopise i na svoje veliko iznenađenje on je otkrio najpoverljiviju prepisku sa organizacijama u inostranstvu. Prepisku koja ne vodi u zatvor, nego pravo na vešala. Mladi čovjek se našao u zabuni. Nije hteo da zadržite rukopise kod sebe, a da ih preda policiji našto? Našto da vas tereti kad ste vi već bili mrtvi? Moj zet se posavjetovao sa gospodinom Antom, čovjekom od iskustva, i oni su zajedno zaključili da te rukopise spale u interesu vašeg spokoja i mira na onome svetu. I vaš zet će to svakako posvjedočiti. Da. Tu svakako neće izostati ni gospodin Anta. Gospodin Anta će se zakleti na sudu ako je potrebno. Gospodine Protiću, ja bih želeo da mi vi to kažete. Da li ćete vi zbilja smeti sve to da tvrdite? Da, svjedočit ću tako. Nitko ne. Ja sam mislio da ste vi običan lopov. Gospodine Marić. Gospodine Mariću! Gospodo, nemojte se uzbuđivati, pa gospodin se nema čime braniti do uvredama. Nisam sebi smeo dozvoliti da se uzbudim. U ovoj sredini ovakve pojave nisu dovoljan razlog za uzbuđivanje. Recite mi, dragi moj i najbliži rođače, hoćete li vi što posvjedočiti? Kako je to pitanje? Pa razume se da ću reći sve što znam. Pa ne može se od mene tražiti da budem nesavestan i da prikrijem ono što znam. A šta vi to znate što bi tako opteretilo vašu savjest? Znam o velikim sumama u stranoj valuti koje su vam potajno stizale iz inostranstva, znam... Bože moj, da li je moguće ovo što čujem? Da li ste vi zbilja rekli to što sam ja čuo? Uvjerit ću vas koliko smo mi čovečanski. I koliko sam ja vodio računa o svojim rođačkim obavezama. Ja sam, gospodine, pripremio već viziran pasoš za inostranstvo. Za Nemačku i druge zemlje. Po tom pasošu vi se zovete Adolf Schwarz, jer pod vašim imenom vi ne biste mogli preći granicu. Na pasošu je i vaša slika. Zašto pasoš? Pa da bi mogli za vremena da se uklanete iz zemlje. Da se uklonim? Dajte mi ga. Dajte mi taj dragoceni dokument. Gospodo, ovo je najveći pismeni dokaz vašeg nevaljastva. Je li vam to jasno? Čuvajte ga, treba će vam. Kad se budete odlučili, hoćete li 10 ili 15 godina provesti u kakvoj prijatnoj nemačkoj varoši? Ili ćete isto vreme provesti u kakvoj tamničkoj ćeliji, onda će vam biti jasna vrednost ovog pasoša. U tamnici? U ćeliji? Zar jedna perverzna žena, jedan lažan prijatelj, jedan razbojnik na katedri univerziteta, jedan otimač tuđe imovine, jedan krivokletnik, zar su to stubovi na kojima počiva ovaj poredak? I za onaj koji hoće da mu se vrati oteta materijalna i moralna imovina, zar je on razorni element? Znate šta, gospodo? Ne zaslužujete čak ni to da čestit čovek na vas pljune. Kazali ste šta ste imali reći i čuli ste šta ste imali čuti. Sofija. Molim? Sofija, čeka li ko napolju? Da, ima jedan gospodin od policije. Recite tom gospodinu neka uđe. To je znači istina. To je istina. Izvinite, ja dolazim službenim poslom. K meni?
Po saznanju, u vašoj kući se u ovom trenutku nalazi jedno lice za kojim se na sve strane po prestolnici traga. Osim vas, gospodine, molim da se ostala gospoda legitimišu. Izvolite. Vaša dokumenta, molim vas. Gospodine moj rođak i ja garantujem za njega. Ja nisam ponavno. Gospodina lično poznajem. Poštovanje, gospodine. Vaša dokumenta, gospodine. Evo, izvolite, gospodine. Blagodarim. Ekscelencijo. Vi? Vaša dokumenta, molim. Koga vi u stvari tražite? Ja tražim bivšeg inženjera Pavla Marića. Vi tražite Pavla Marića? Da. Ja se zovem Adolf Švarc. Gospodin Švarc je član uprave preduzeća Ilirije i po poslovima toga društva putuje u Nemačku, a možda i dalje. Vidite, pasoš mu je viziran. Da. Ja putujem prvim vozom. Izvolite. Potrebne instrukcije dobili ste, gledajte da ne propustite voz. Ne brinite. Požurit ću. Svakako neću propustiti voz. Jesam li završio povereni mi posao? Ne, zamolio bih vas još za jednu uslugu. Moja kola su dole. Sedite u njih, idite na stanicu i lično se uvjerite da nije gospodin otputovao. Molim, gospodine. I izvestite me. Dakle, tata. Spaso je. Gospodo, danite dušo. Čestitam. Vukica! Moja lepa Vukica, mila moja. Vukice. Ja sam uvek verovao u onu narodnu mudrost da pravda na kraju mora pobediti.